Draga deco, pred nama je odlomak iz autobiografije Od pašnjaka do naučenjaka, koju je napisao Mihajlo Pupin, svetski poznati naučnik i pronalazač srpskog porekla. Pašnjaci u mom rodnom mestu pokrivaju prostor od nekoliko kvadratnih milja koji bi nekih godina bili zasejani kukuruzom. U avgustu i septembru ova prostrana kukuruzna polja ličila su na neprohodnu šumu. Nedaleko od Idvora, istočno od ovih kukuruznih polja, nalazilo se jedno rumunsko naselje čuveno po lopovima koji kradu stoku. Teško je bilo čuvati volove da ne odu noću u kukuruze i zato je iskusni vođa govedara trenirao svoje momke preko dana za posao noćnih čuvara. Međutim, nije potrebno ni naglašavati da smo mi preko dana trošili višak energije na rvanje, plivanje, igranje po travi i na druge zamorne igre, a tek onda smo pristupili vežbanju u pastirskoj veštini koja nam je bila potrebna, naročito noću. Jedna od veština bila je signalisanje i dojavljivanje kroz zemlju. Svaki dečak je imao bricu, nož sa dugom drvenom drškom. Taj nož bi se zabadao duboko u zemlju, zatim bi se udaranjem po njegovoj dršci proizvodio zvuk, a dečaci su, ležeći na zemlji, prislonjeni uhom, imali zadatak da odrede pravac i rastojanje zvučnog izvora. Vežbajući, postali smo stručnjaci za ovu vrstu signalizacije. Zapazili smo i da se zvuk mnogo brže prostire kroz zemlju nego kroz vazduh i da čvrsta zemlja bolje prenosi zvuk od rastresite, uzorane zemlje. Znali smo prema tome da se zvuk proizveden na ovaj način na pašnjacima u blizini rastresite zemlje u kukuruzima neće čuti u kukuruznim poljima. I tako rumunski kradljivci stoke koji su se noću tamo krili nisu mogli čuti naše signale kojima smo se dojavljivali kroz zemlju i nisu nas mogli otkriti. Moj učitelj, Slovenac Kos, koji nam je inače objašnjavao fenomene fizike, nije znao da mi ovo protumači. A čisto sumnjam da je prosječni fizičar Evrope mogao to učiniti u ono vreme. Ovaj fenomen je osnova otkrića do kojeg sam došao 25 godina posle novih iskustava stečenih u pastirskoj letnjoj školi. Moj učitelj u seoskoj školi u Idvoru nikad nije bio u stanju da na mene ostavi tako dubok utisak kao ljudi na komšijskim poselima koji su putovali po svetu i tako aktivno sudjelovali u svetskim borbama. Čitanje, pisanje i računanje ličili su mi na sredstva za mučenje koje je učitelj, po mom mišljenju neznalica, izmislio da bi uskratio moju slobodu i igranje sa drugovima. No, moja majka me je ubrzo ubedila da sam na pogrešnom putu. Ona nije znala ni da čita ni da piše, pa mi je govorila: "Dete moje, ako želiš da pođeš u svet o kome si toliko slušao na našim poselima, moraš imati još jedan par očiju. Oči za čitanje i pisanje. U svetu ima mnogo čega o čemu ne možeš saznati ako ne umeš da čitaš i pišeš. Znanje, to su zlatne lestvice preko kojih se ide u nebesa. Znanje je svetlost koja osvetljava naš put kroz život i vodi nas u život budućnosti, pun večne slave." Moja majka je bila vrlo pobožna žena, a kao retko ko poznavala je Stari i Novi Zavet. Njen omiljeni svetac bio je Sveti Sava. Ona mi je prva objasnila životnu priču ovog izuzetnog Srbina. Priča moje majke o njemu i način na koji je ona to meni predstavila stvorilo je u meni sliku Svetog Save kao sveca koji je veličao vrednost knjiga i veštinu pisanja. Tek tada sam razumeo zašto je moja majka toliko polagala na čitanje i pisanje, pa sam se zarekao da ću se posvetiti i jednom i drugom, makar i po cenu da zanemarim svoje drugove. Uskoro sam se mogao pohvaliti majci da znam da čitam i pišem, bar tako dobro kao i svaki drugi dečak. I učitelj je primetio promenu. Bio je iznenađen i verovao je da se dogodilo čudo. Moja majka je verovala u čuda i govorila je učitelju da nadamnom bdi duh Svetog Save. Jednog dana je učitelju rekla u mom prisustvu da je u snu videla kako je Sveti Sava položio ruku na moju glavu i okrenuvši se k njoj rekao: "Kćeri Pijada,
Škola u Idvoru uskoro će biti tesna za tvoga sina. Neka onda pođe u svet gde će naći više duhovne hrane za svoju dušu željnu znanja. Sledeće godine učitelj me odabrao da recitujem na dan Svetog Save. Napisao je i govor za mene. Majka je to ispravila i proširila i nagnala me da nekoliko puta ponovim svoju besedu. Na taj dan sam prvi put javno govorio. Uspeh je bio preko mog očekivanja. Moji nestašni drugovi ovoga puta nisu se smejali. Naprotiv, zanimao ih je moj govor i to me je jako ohrabrilo. A majka je plakala od radosti. Učitelj je klimao glavom, a popa se našao u čudu i obojica se složiše da je seoska škola u Idvoru već suviše mala za mene. Kad je došao dan odlaska u Prag, majka mi je već sve spremila za dug put od skoro 2 dana plovidbe Dunavom do Budimpešte i 1 dan od Budimpešte do Praga. Stvari sam nosio u 2 šarene torbe izrađene od lepo obojenog tkanja od vune. U jednoj je bilo moje rublje, a u drugoj hrana, 1 pečena guska i veliki beli hleb. Jedino odelo koje sam imao nosio sam na sebi, a sestre su me ubeđivale da je moderno i da u njemu ličim na pravog varošanina. Da bih donekle izmenio pogrešan utisak koji sam mogao ostaviti i da bih imao toplio grtač na putu ovih hladnih jesenjih večeri i noći, bio sam ogrnut dugim žutim kožuhom postavljenim crnom vunom i po ivicama iskićenim crnim i crvenim arabeskama. Crna šubara od ovčije kože uobličavala je moj lik pravog sina Idvora. Kad sam se na pristaništu pri ulasku u brod opraštao od oca i majke, očekivao sam kao nešto sasvim prirodno da će majka zaplakati, što se i dogodilo. Na moje veliko iznenađenje, međutim, primetio sam i 2 velike suze koje su se kotrljale niz obraze moga oca. Znao sam ga kao snažnu ličnost, neemotivnu, kao sjajnog predstavnika junačkog doba. I kada sam prvi put u svome životu primetio suze u njegovim svetlim očima, klonuo sam i počeh ridati. Osjećajući se postiđen kada sam primetio toplo saučešće putnika na brodu na ovu dirljivu scenu mog rastanka od oca i majke. Slika Budimpešte kad smo joj se približili sledećeg dana bila je takva da mi je gotovo zastao dah. Na poselima u Idvoru slušao sam mnoge priče o sjaju careve palate na vrhu brega Budima i o čudima visećeg mosta preko Dunava koji je spajao Budim i Peštu. Čitave legende bile su ispredane u Idvoru o ovim divnim stvarima, ali ono što sam video sa broda prevazišlo je sva moja očekivanja. Osjećao sam se zaplašen i osetih kako bih bio srećan da se okrenem i vratim u Idvor. Svet izvan Idvora izgledao mi je suviše veliki i zagonetan.